mislim da ovde ljudi naši ne razumiju do kraja kako izbori funkcionišu. Nije ovde pitanje samo koliko ko glasova dobije. Jer vi možete, evo, 100.000 glasova više je dobila uslovno neka opozicija odnosno na vlast, pa opet se ništa nije desilo. To vam je, ajde da budem slikovit. Kad imate dve žene, obe su visoke 1,65 i obe imaju 55 kg. E sada, nije isto kako vam je raspoređeno tih 55 kg. Ako vam je raspoređeno dominantno oko struka, a to onda ta žena ne spada u atraktivne i zgodne. Ali ako je raspoređeno tako da ima bujno poprsje i bedra, onda ona odmah spada u atraktivne i zgodne. E mi treba da napravimo da tih opozicionih glasovi se tako formatiraju da, ajde da kažem u tom ženskom smislu, da to izgleda atraktivno i zgodno. Znači, nije isto kako se raspode. Znači, u ovoj sadašnjoj konstelaciji opozicija mora da zadrži sve glasove koje je dobila prošli put i da dobije još najmanje 50.000 novih mahom nacionalnih glasova. Da li vi sada trenutno vidite da ova opozicija radi išta na tome da dobije tih novih 50.000 nacionalnih glasova? Iskreno budem, ja ne vidim ni da se trude da zadrže onih postojećih koliko su već osvojili glasova. I tu, jer tu dolazimo do uloge te jedne nevladine organizacije iz Amerike i do potrebe da se trči revijalna utakmica i da se posle toga formira tako zvana... Za tu NVO sam, želim da vas pitam, primetio sam da ste više puta pominjali svesno, ali isto tako ste izbjegavali da kažete njeno ime. Ma, radi se NDI, znači nije okay, sporno, da, mogu da... Da, tako sam mislio, ali rekao sve... Ne, ali ih ima više, dakle, da ne bude da samo jedno ističe, dakle, to ima nekoliko lobističkih krugova koje ovde rade. Jer, znate, to što sad neko iz opozicije priča s nekim Johnom iz Amerike, ili sa Gerhardom iz Nemačke, ili sa Aleksejem iz Rusije, uopšte ne znači da on stvarno priča sa ljudima koji nešto rade tamo u nekoj državi, možda upravo priča sa ljudima koje Vučić plaća bočno. I to je najčešći slučaj. Znate, to je, da stvar bude gore, pa znate šta je Milo radio svoje vremeno? Milo je svoje vremeno plaćao određene Ruse da u Moskvi daju pare opoziciji, onoj takozvanoj prosrpskoj, i da to ovekoveče tamo. I onda je to što su u Moskvi ti lažni Rusi, mislim, pravi Rusi, ali ne Rusi koji rade za državu, nego Rusi koji su uzeli pare od Mila. Prevaranti, da. Znači, prevaranti, koji za neki procenat vam tu kao nešto pričaju priče. Onda je sve to iskorišćeno u takozvanoj, u stvari ne takozvanoj, nego u aferi takozvanog državnog udara, 2016. godine. Znate, pa Vučić radi sve ono što je radio Milo. To su njegovi uzori. I znate, to, ja meni je nejasno uopšte, ja stvarno sam svaki dan u čudu kad kažem i ovi je kao, znaš, kao, bili su Amerikanci, pa su rekli, na. Šta rekli, čoče, ste ludi, znaš, ono kao, šta me briga, šta kaže neka nevladina organizacija iz Amerike, znaš, a to njima sve i sve, kao, to je ključna stvar, pa oni su sad kao, uhvatili zelenu granu, pa kao, Amerikanci su rekli šta će bude. Znate, kad dođu pravi Amerikanci, ili bilo pravi Rusi, ili pravi Nemci, to mi svi znamo, kako kažem, znači, to se odmah zna. I onda nema zezancije, a onda su svi u mišijim rupama, znači nema... A ovo kad ovi dođu razorazni, to služi, opet kažem, to je lakoj zabavi i da stvar bude gora, uglavnom i za svakog tog Gerharda, Johna ili Alekseja stoji Vučić. Odnosno stoji režim koji resursima, koji su pokradeni od ovog naroda, na razne načine upravljaju i prave sebi odgovarajuću poziciju. Pa sad, Amerikancima daje solarnu energiju, Rusima se daje eksploatacija nafte, pa onda taj neki Aleksej radi u njihovom interesu, Nemcima radna snaga, medicinske sestre, lekari. I što onda neki Gerhard iz Konrad Adenauera ne bi svašta pričao nama iz opozicije, ali tako, slično kao ova grupa Mi i Zavetić i ostalo, da se ne ugrozi Vučić. I vi imate takvo ponašanje i zapadnih i istočnih takozvanih partnera Srbije. Pa onda... juče ili prekjuče Ana Brnabić se grli, ja sam mislio, Bože, šta će da bude, hoće li ova Anina partnerka da bude ljubomorna, kako si izgrlila sa Ursulom von der Leyen, jeste videli u Bukureštu? Pa to je bio zagrljaj, čoveče, pa ono je ljubav cveta. I mi pričamo kao Evropa, sad će da pošalje komisiju, kao da ona će sad utera da reši srpske izbore, pa jeste vi videli samo kako se zagrljala Ana Brnabić sa Ursulom von der Leyen? Znate, ili ovi nacionalni, kaže, šta će Putin da nas spasi, on kaže, pa Vučić naš brat.
Iako Vučić dan pre toga kaže mi 100.000 granata ćemo proizvoditi da bismo mogli Ukrajincima da pošaljemo na ratište. I ispada da se bratska ruska ljubav zaslužuje time što ćete poslati granate ukrajinskoj strani. Svatate, to vidite šizofreniju. I onda kažete, ljudi, ajmo mi malo ove ljude da pokrenemo, mislim, obične građane, da im kažemo, ovo je stvarno sad bitka nas. Neće nam pomoći ni Evropljani, ni Rusi, ni bilo ko treći. Ako mi sami nemamo ideju da ne dozvoljavamo da budemo gaženi, znate, mislim da je to Franklin rekao, da veliki čovek neće nikad zgaziti crva, ali neće ni puzati pred njime.